Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako da racionališemo kubne razlomke. Pre nego što krenemo da rešavamo ovaj primer, potrebno je da znamo da za rešavanje ovog zadatka će nam biti potrebno da znamo formule za zbir kubova, to je ova druga formula, i formulu za razliku kubova, to je ova prva formula gore. E sad, koju ćete formulu upotrebljavati prilikom rešavanja zadataka ovakvog tipa, zavisi od ovog znaka koji se nalazi između brojeva dole u imenicu razlomka. Dakle, s obzirom da mi imamo minus, onda ćemo primenjivati ovu prvu formulu, odnosno formulu za razliku kubova. Kako primenjujemo tu formulu? Pa uzmemo da nam je ovaj prvi deo razlomka, odnosno koren, treći koren iz 11, zapravo a. Stavit ćemo da je a treći koren iz 11, a b će nam biti ovaj drugi koren, dakle bit će treći koren iz 5. I onda samo postavite sebi pitanja šta su ove ostale stvari, šta bi onda bilo a na kvadrat. Pa a na kvadrat bi bilo jednako trećem korenu iz 11 na kvadrat, a je treći koren iz 11, b je treći koren iz 5, između njih je znak puta, i na kraju b na kvadrat vam je treći koren iz 5 na kvadrat, pošto samo b je treći koren iz 5. I onda bukvalno vi, da kažem, imate ovaj deo dole u razlomku, potrebno je da pomnožite sa ovim delom ovde, odnosno sa ovim ovde gore, da biste dobili ovo a na treći minus b na treći. I to ćemo sada upravo krenemo da radimo. Dakle, prepišemo ovo 12 kroz treći koren iz 11 minus treći koren iz 5, pa to množimo sa ovim gore i dole. Dakle, ovde je između bio plus, tako da ćemo množiti sa ovim. Dakle, imat ćemo množenje sa trećim korenom iz 11 na kvadrat plus treći koren iz 11, pardon, da, treći koren iz 11 puta treći koren iz 5 i plus treći koren iz 5 na kvadrat. Time množimo i ovde gore, dakle treći koren iz 11 na kvadrat plus treći koren iz 11 puta treći koren iz 5 plus treći koren iz 5 na kvadrat. To je sada dalje jednako, dakle kad pomnožite ovaj i kad pomnožite ovaj, dobijete ovo a na treći minus b na treći. Dakle, dobit ćete bukvalno dole a vam je treći koren iz 11, pa će biti na treći, pošto po formuli je to a na treći, minus treći koren iz b. B nam je koren iz 5, pa to na treći. Dakle, to je ovaj ovde. A gore nam ostaje ovo 12 puta, pa prepišemo sve ovo, mada možemo i polako da krenemo da ga rešavamo. Znači, imat ćemo prvo treći koren iz 11 na kvadrat, to je 11 puta 11, odnosno 121, plus imamo ovde dva treća korena i unutar njih imamo 11 i 5, to možemo da pomnožimo, 11 puta 5 je 55, plus i na kraju nam ostaje treći koren iz 5 na kvadrat, 5 na kvadrat je 25. Dobro, sada je to dalje jednako, 12 puta, to ovde ništa ne može bukvalno se reši, samo ćemo da ga prepišemo, treći koren iz 55 i plus treći koren iz 25, a dole pokratimo ovaj kubni koren i ovo na treći, isto to i ovde, i ostane nam bukvalno 11 minus 5, to je sada dalje jednako 12 puta treći koren iz 121 plus treći koren iz 55 plus treći koren iz 25 pa kroz 6. I onda sad ovde možemo da skratimo ovu 12-icu i 6-icu sa 6, ovde će ostati 1, ovde 2 i konačno rešenje našeg zadatka je bukvalno 2 puta treći koren iz 121 plus treći koren iz 65 plus 55, pardon, plus treći koren iz 25. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal.
bacite pogled na našem kanalu, imate dosta srodnih zadataka vezanih za temu racionalisanja i uopšteno za korenovanje. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.